Ko zna koliko Janjuš neće vidjeti ženu i ćerku. Poslao im poruku od koje se duša kida. Marko Janjušević Janjuš broji sitno do trenutka kada će se useliti u Belu kuću Zadruga 3, a iz tog razloga i napušta ženu i ćerku, što mu veoma teško pada. Poruka koju im je poslao putem društvene mreže Instagram mnoge je raznežila. Nedostajat ćete mi, poručio je on iz zagrljaja ćerkice kao i supruge. Oni će mi zasigurno biti najveća podrška. I za njih ću se boriti jače nego ikad.